Za svaku intervenciju na vodovodnoj mreži prilikom pucanja cevi u Šidu i meštani Vašice ostajali bi bez vode, dok se problem ne otkloni. Izgradnjom vlastitog rezervoara za vodu od strane javnokomunalnog preduzeća Vodovod, ovaj problem meštana Vašice biće otklonjen. Iza mene vidite rezervoar koji se gradi trenutno u Vašici. Trenutno je izgrađena ova završna ploča i moramo sačekati da se osuši da bismo nastavili dalje sa radovima. Rezervoar je kapaciteta 150 kubnih metara. Izuzetno će biti značajan za stanovnike Vašice zbog toga što prilikom intervencija ili bilo čega što se desi na našoj mreži, oni su stalno imali problem sa isključivanjem. Znači toga u buduće neće biti. Znači imaju sopstveni rezervoar odakle će se snabdevati i oni i odakle će voda ići nesmetano za Ilince. Ilinci također imaju svoj rezervoar, tako da će oni funkcionisati nezavisno od toga da li će biti neki kvar na mreži ili ne, a samim tim će i Šid dobiti više vode, jer prethodno su Vašica, recimo Ilinci, uzimali nekih 17 litara u sekundi, pogotovo u ovom letnjem periodu gdje je išlo i do 20 litara u sekundi. Znači sva ta voda će sad, kad se napuni ovaj rezervoar, ići za Šid, tako da faktično Šid dobija maltene još jedan bunar sa ovim rezervoarom. Koja je vrednost ove investicije? Ukupna vrednost radova, najveći koje je opština izdvojila, znači do sada, je nekih blizu 60 miliona dinara, znači za rezervoar u Vašici i za prvu fazu paralelnog cevovoda, koji su dva najznačajnija projekta za opštinu. I kad očekujete da će ovi radovi biti završeni? Rezervoar je nekih 70% završen i očekujemo, znači, da će radovi biti gotovi negde krajem septembra mjeseca, početkom oktobra. Sva tri projekta na kojima trenutno radi javno-komunalno preduzeće Vodovod uz finansijsku pomoć opštine Šid, izgradnja vodovodne mreže u Molovinu, zamena starih i dotrajalih cevi od izvorišta Batrovci, odnosno paralelni cevovod, kao i rezervoar za vodu u Vašici, doprineće boljem i kvalitetnijem vodosnabdevanju svih građana naše opštine.